Care nebeske, utešite mi dušu istini koji su svuda i sve ispunjaš nicu da bar i da ovaš život da dođe u sili su nas, očisti nas od svake nečistote i spasi blagi duše naš. Izvolite, sejte. Nastavni prvo prestolnik i učitelj bil jesi. Šelcija ti telju samo, otečestvo tvoje prosvjetil jesi. I porodim tvoje duhom svjatim, jako dreva, maslina ja mislenjem raj nasadil jesi. Sve osvješćena ja tvoja čada, tijem jako apostolo, izjatiteljem so prestod naš. Duše tja molim, moli Hrista Boga, darovati nam. Molnica mi svjatih otec naših, Gospodi se Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. Posto ovako lepog tropara Svetom Savi, čast mi je da vas pozdravim u ime uprave hrama, u ime starešine oca Arsenija lično. Drago mi je da vas vidim u ovakvom broju, imam čast i zadovoljstvo da vam predstavim našeg dragog, uvek dragog gosta, oca Serafima iz Belih voda kod Ljubovije. On će nam danas govoriti o monaškom pozivu i podvigu i ako neko bude imao, naravno, pitanje, kao i svaki put, možete postaviti posle predavanja. Izvolite, oče. Pomaže Bog, braći i sestre. Hvala što ste došli. Prošli put sam pokušao da održim predavanje od 4,5 sata za sat i po vremena, pa mi nije uspelo. Kad je bilo 8 sati, sestra rekla, oče, 8 sati je, a ja tek na polovini. Tako da ovaj put sam odlučio da ne pričamo, mislim, da ne pričamo ni o istoriji, ni o velikim događajima koji su se dogodili za vreme života Svetog Save, nego da pričamo o njemu kao monahu, o njemu kao svetitelju. Jer smatram da se dosta malo o tome i govori i zna. A ako se govori, nije loše da se opet i ponovi, što kaže, ako i znamo sve to, dobro je da to opet sami pred sobom, što kaže, ponavljamo i da se učimo od Svetoga Sava. Nekako ga mi proslavimo sa dečjim pesmicama i to je lepo i to zaista Sveti Sava zaslužio, jer Sveto Evanđelje kaže ko ostavi oca ili mater ili ženu ili decu i imaće 100 puta više i otaca i majke i dece i tako da. Sveti Sava ima 100.000 puta više dece koje mu pevaju sa radošću pesmice na njegov praznik. Ali kad prođe taj praznik, nekako mi kao da zaboravimo Svetog Savu, pomenemo ga samo još na par praznika i tako dalje. I ja bih voleo da se te stvari malo promene, da se mi malo pokrenemo, da svi naučimo tropar Svetove Savi, da ga proslavljamo barem jednom nedeljno ili da mu pročitamo akatist ili molitvu neku, znači i kao vernici i u crkvama, mislim ja to mogu samo ovako da predložim. Ako hoćemo da imamo neki preporod Srbije i nas kao naroda, to bez Svetog Save ne može. Zašto baš sa Svetom Savi? Evo, prvi razlog je zato što je Sveti Sava presudno uticao i na moj život.
jer sam rođen u teškom komunizmu, učili su nas sve pogrešno od malena i tako dalje, tako da je moje obraćanje u veru bilo preko Dostojevskog, preko moje babe Branke, koja je uvek imala upaljeno kandilo, preko bivše supruge koja je donala evanđelje u naš brak i preko Svetog Save. Znači, Dostojevskog sam dobio za nagradu u 8. razredu kao đak generacije i pročitao sam braću Karamazove. Nije mi bilo ništa tu mnogo jasno, ali je ostavilo mene vrlo jak utisak. I posle sam u toku gimnazije pročitao sva njegova dela. I tu sam shvatio da ono što učimo u školi, što nam pričaju, da nije istina. I da postoje ljudi koji su verujući i da je vera nešto mnogo lepo i jako, ali još uvek sam bio indoktriniran, tako da sam mislio to je lepo za one koji mogu, a mi smo propala generacija, nas to ne može da uhvati. Kasnije, znači, moja baba je slavila Svetog Nikolu, uvek imala upaljeno kandilo, međutim, sva deca su nekako posle u novoj toj Jugoslaviji krenula. Dobili su stipendije, bili su dobri studenti, neko preko dobrog studiranja, neko preko, svi su na kraju postali komunisti. I kad se baba upokojila, odjednom sam shvatio da niko više ne slavi slavu. E, tu je počelo da me vuče da se krstim, da nastavim babinu slavu. E onda, znači, kad sam se oženio, žena je donala prvi put Sveto pismo i tad sam počeo da čitamo Sveto pismo. I onda sam shvatio da sam našao nešto što sam tražio celog života, što nisam znao što tražim. I na kraju je došlo žitije Svetoga Save. Na jednom sajmu smo uzeli tu knjigu i ja sam je pročitao. Više se je proplakao. I onda se javila čvrsta želja da se krsti. A jednom sam u srcu samo pomislio kad bi mogao da se upokojim kao monah, da bi to bilo dobro i lepo. I tako sam se i krstio u manastiru Vavedenje, krstio me Atanasije Jeftića, da je bio mršavi jeromonah. I zamolio sam ga, pitao sam na krštenju da li ja mogu da uzmem i Svetog Savu za slavu, pošto mi je on nekako me odlučio, sam se za krštenje, baš kad sam to pročitao. I on je naravno to blagoslovio. I tako sam ja onda počeo da slavim pored Svetog Nikole i Svetog Savu. I meni je moj otac dolazio na slavu, umesto ja da idem kod njega. To je tako bilo. Takva su vremena, nažalost. I sad imamo često slučajeve da unuci dovedu i roditelje i babe i dede da se krste i da dođu u crkvu. Eto, tako je Sveti Sava u životu zaista zauzeo značajno mesto. I kasnije, kad sam se zamonašio i kad sam počeo da služim, prva kapela u kojoj sam stalno služio bila je posvećena Svetom Savi i Svetom Simeonu i bila mi je želja da napravim jednu kapelu Trojeručici, predstavljaju Bogorodici Trojeručici i Svetom Stefanu, koji je bio slava prvomučeniku, slava Svetih Nemanjića. Eto, znači, to je sad drugi razlog zašto večeras hoćemo da pričamo o Svetome Savi. Znači, Sveti Sava je izmoljen od divnih roditelja Stefana Nemanje i majke Ane. Oni su bili željni da dobiju trećeg sina i to se dugo nije dešavalo. Onda su se usrdno molili i zaista Gospod im je dao jedno divno dete. Jedno dete koje je bilo sasvim drugačije od druge dece, koga nisu interesovali, koje je video, mislim, bio i pametan i dobar i voleo je, što kaže, zavoleo je Boga od malena i bio je sasvim drugačiji od ostale dece.
evo kako opisuje Ava Justin Svetoga Savu, kao dete u ovoj knjizi. Kaže, u svom poletnom oduševljenju plamene pobožnosti, on je svim srcem želeo da ga niko ne izdvaja, a ne, čekaj, da je na Svetoj Gori, Vespera. Naružu se duhom svetim, bogorazumljem, dejstvenošću, velikim uzdržanjem, čistom molitvom i duhovnom ljubavlju, Rastko izabra desni put, bavljaše se čitanjem svetih knjiga, revnosno ostajaše u crkvi, cela bogosluženja, ljubljaše post, izbjegavaše praznoslovlje i neumestan smeh, mrzaše nepristojne reči i raskalašne pesme, koje požudnošću raslabljuju mladičku dušu, blag, krotak, ljubazan prema svima. On kao retko ko ljubljaše sirotinju i veoma poštovaše monaški čin. Goreći duhom svetim, on se svak namoljaše Gospodu da mu pokaže put spasenja kojim da ide, a sami roditelji njegovi, videći njegove uzvišene vrline, osjećahu se postiđeni pred njim, mladićem, i smatrahu kao da nije od njih rođen, nego im je stvarno podaren od Gospoda. Stefan Nemanja kao vladar bio veoma milosrdan i milostiv, kao i svi Nemanjići i posle i Sveti Sava, i mnogo je dolazilo kod njih monaha, naročito sa Svete Gore, koji su tražili pomoć. Tako da je Sveti Sava od malena imao kontakt sa tim monasima i slušao priče o Svetoj Gori. I to je jedno tako mlado srce, čisto, puno uzvišenih misli, zaista osvojilo. I dok su drugi razmišljali o nekim svetskim stvarima, Sveti Sava je maštao o tome da i on se domogne Svete Gore. I tako kad je došlo vreme, kad je stasao, što kaže, kao mladić, naravno njegovi su roditelji imali sasvim druge planove. Znači, oni su želeli da Sveti Sava nasledi presto Stefana Nemanje, jer su ga smatrali najsposobnijim, najpametnijim. I onako je bio, što kažem, kao umiljato jagnje, bio omiljen na dvoru Nemanjića, kao niko drugim. I kad je stasao, što kaže, u te godine, oni su počeli da pripremaju, da se venča, da uđe u brak i da ostane svoju porodicu i da se sprema da nasledi presto Stefana Nemanje. E, ta stvar je, da kažemo, ubrzala u njemu tu jednu odluku koju je jako bilo teško doneti, jer je Sveti Sava imao ogromnu ljubav i prema svojim roditeljima i prema celoj porodici, ali imao i veliku ljubav prema Gospodu. I tako jedna grupa monaha koja je došla Svete Gore, sa kojima je on počeo da razgovara, i iznao je jednom od tih monaha svoju veliku želju u tajnosti. Oni su onda počeli da ga, taj monah je počeo s njim da razgovara i pozvao se na reči Svetoga Evanđelja, znači, ko ljubi oca ili majku više nego mene, nije mene dostojan. Znači, i Sveti Sava je nekako u srcu odlučio i prelomio. Evo o tome što kaže isto u knjizi Ave Justine. Sveti Sava je, slušajući to što kaže, bio zaista dirnut svim tim rečima o monaškom životu, o Svetoj Gori, o podvizima monaha, i on kaže tom starcu, kaže, vidim, oče, da je Bog koji napred zna sve, videvši tugu srca moga, poslao tvoju svetost da uteši mene grešnoga, sada se uteši srce moje i razveseli duša moja neiskazanom radošću, sada razumeh za čim neprestano žuđah, blaženi su i preblaženi oni koji se udostojiše takvog bezbrižnog i nemetežnog života. Šta dakle da učinim ja, oče, da bih
uzmogao pobeći od mnogometečnog života ovoga sveta i udostojiti se takvog anđelskog života. Ako me roditelji moji ožene zadržan ljubavlju prema onome što je telesno, ja neću dostići takav život. Posle ovoga ne bih hteo da ostanem ovde ni jedan dan, da se mene ne bi kosnulo slastoljublje ovoga sveta, te da mi protiv volje otegne dušu od takve ljubavi prema anđelskom životu, kao što učiš, oče. Hteo bih bežati, ali ne znajući puta, mogao bih daleko zalutati, a otac bi me, pošto mu je moguće, stigao i vratio, čime bih i oca ožalostio i sebe mnogo osramotio, a potom ne bih postigao ono što želim. A starac odgovara, kaže, žudna je ljubav roditeljska. Odgovori starac, neraskidna veza prirodna i milosno jedinstvo porodično. Ali Gospod zapoveda da se i to sve lako ostavi i uzme krst na rame i usredno ide za njim. I sva stradanja lako podnose, ugledajući se na njegova stradanja radi nas, da se ne blaguje u mekoti, da se ne traži telesni odmor, nego da se šta više usredno privikava na golotinju, na glad, na bdenje i molitvu i da se brižljivo stiče umiljenje i plač sa uzdisanjem i skrušeno srca, jer se ovo predlaže bogoljubivim dušama kao lek, kao lak put koji vodi ka vrlini i ovo donosi istinsku slavu i pouzdanu čast. I mladić, slušajući ovo, primaše k srcu starčeve reči, kao što dobra zemlja prima seme i neprestano jecaše. Sveti Sava je tu doneo tu odluku da zaista svoj život posveti Gospodu, da uzme anđelski čin i da pokuša, što kaže, da živi anđelskim životom. Mnogi drugi su, šta to zuji, malo smanjite to ako možemo. Recimo, Sveti Serafin Sarovski nije tako postupio, on je obećao majici da će se zamonašiti posle njene smrti. Tako isto i Sveti Jovan Zlatovosti. Znači, oni su opet, što kaže, ispoštovali taj dogovor i otišli su posle toga u monaštvo. Međutim, Sveti Sava je, znači, pošto je bila takva situacija, pošto je bio pritisnut, znači, osetio taj trenutak i Bog mu je poslao pomoć i poslao mu je razumne monahe da ga nauče i ubede, on se odlučio na bekstvo. I onda znamo šta se desilo, znači on je tražio blagoslov da ode u lov sa svojim prijateljima i roditelji su malo i ovako raspoložili zato što je stalno bio tužan i oko te ženitbe nije davao nikakav određeni odgovor. Međutim, on je iskoristio naravno to, taj lov da pobegne, da se pridruži monasima i oni znajući dobro puteve i sve uspeli su da ga sprovedu na Svetu Goru, u Stari Rusik, od koga je danas u stvari nastao Sveti Pantelejmon, ruski manastir, ima i taj Stari Rusik, još uvek postoji. I tu je Sveti Sava, znači, uspeo da pobegne, uspeo da nekako i potre koja ga je gonila, da ih na neki način prevari i da se zamonaši pre nego što su ga uzeli da ga vrate njegovom ocu. Znači, tako počinje anđelski život i tako počinje podvig Svetoga Save. Bio nekom vreme tu u Rusiku, ali vrlo brzo je prešao u Vatoped i došao je pod upravo jednog starca koji se zvao Makarije i onako mladalački, što kaže, zaželeo je da obiđe celu Svetu Goru i dobio je blagoslov i popeo se na vrh Atosa i tamo se molio svojim čistim srcem da ga Gospod ukrepi na putu kojim je pošao, a onda je pri silasku sa Atosa posetio mnoge pećine i peščare gde su živeli veliki isposnici, veliki podvižnici i upoznao se sa ljudima koji su više ličili na anđele
nego na ljude koji su jako malo jeli, jako malo pričali, provodili život u suzama i molitvama i u velikom podviku. I naravno, srce čisto koje je tek primilo monaški poseg, odmah je poželilo iste takve podvige i on je došao sa takvim željama i došao je igumanu Vatopetskom i molio da i on odmah dobije blagoslov da tako počne da žive. Naravno, iskusni iguman nije mu dozvolio. Nego ga je vratio na poslušanje. Zašto? Pa zato što je, što kaže, mlad čovjek neiskusan, ako krene odmah u velike podvige, najčešće upada u velike prelesti. Zato je Sveta Gora tako jedno sveto mesto, jer postoji, da kažem, manastirski tipik, postoje zakoni ti monaški kroz koje svako mora da prođe. I kad jedan put čovjek prođe kroz te zakone, on ne može da ispadne loš, znači mora da ispadne onakav kao i svi ostali, znači po jednom kalupu takvom. E onda on stekne, znači kroz poslušanja, kroz poslušnost i kroz trpljenja, i onda stekne onaj monaško znanje. E kasnije može da se čovjek, znači onda prepušta većim podvizima i tako dalje. Kod nas ovde u Srbiji, nažalost, često zbog nedostatka monaštva, zbog tog našeg komunističkog pristupa koji je još uvek tu, znači da se u manastir, što kaže, šalje samo ono što ne valja ili što je kljasto i tako dalje, često su prinuđeni da stave neiskusnog mladog čoveka da bude odmah iguman manastira ili da vodi, koji nije prošao nikakav monaški opit. E onda se dešavaju, što kaže, razne stvari koje, znači, ako onaj ko treba da uči, druga nije naučio, kako će da ih nauči? Znači, onda se dešavaju da ljudi budu samovoljni, da se ne nauče ni poslušanju, da ima puno iskušenja i tako dalje, i tako dalje. Da mladi mnogo prime čin, pa kasnije ga odbace ili odbace im manastirski život i izađu i tako dalje. To u Svetoj Gori nije moglo. Znači, bio je zakon, jednom se ulazi na Svetu Goru, a više se ne izlazi. Znači, ko je ušao, ostave tamo i, što kaže, do smrti i bio pogreben. E, znači, Sveti Save došao u manastir Vatoped, onda i on se pokorio svom igumanu, što je bilo jako dobro, i postao je, da kažemo, jedan zaista dobar monah, znači u svakom poslušanju. Evo što kaže o tome vladika Nikolaj. Kao i svi Nemanjić je ovaj rast koji je bio i veliki graditelj. I priča se tamo u ovoj knjizi vladik Nikolaja kaže da je Nemanja imao 9 kula punih srebra. Mislim, da su tada se razvijalo rudarstvo u Srbiji. Mislim, Srbija je bila jedna moćna država i koja je jako mnogo pomagala i Svetu Goru. I tako da kad je Sveti Sava došao u manastir Vatopet, onda je Stefan Nemanja poslao velike, što kaže, darove. I od tih darova Sveti Sava je pomogao prvo tamo siromašnim manastirima. Nekoliko manastira je spasio od potpune propasti, kao što je bio Karakal, jer je dugovao pare velikoj lavri i velika lavra je htjela da ga preuzme i onda je Sveti Sava platio taj dug od tih novaca i spasio manastir i vratilo se bratstvo u taj manastir. Manastir Filotej koji se gradio, znači taj
čovjek Filote koji je gradio manastir, nije imao dovoljno ni para, ni snage da završi manastir, onda je i on se obratio Svetom Savi. Sveti Sava je i kao graditelj i kao dao određene savete kako da se gradi i dao je puno sredstava i tako je sagrađen i manastir Filote. Ja mislim da još i Iverom pomogao i tako dalje. I pored svega toga, on je obavljao svoje svakodnevne dužnosti u crkvi, u kuhinji, u fandariku, vozio čamce sa tovarom, lovio ribu, pekao hleb, radio u polju i vinogradima, brao masline i smokve, sekao drva, putovao kao kurir do Prota i u druge manastire, čitao na bogosluženjima i pevao u horu. On je uvek bio spreman da svakome pomogne. Bio uvek nasmejan, nikada umoran, nikada se nije žalio na umor, iz njegovih izrazito plavih očiju sijali su iskrenost i prijateljstvo. Kao što je bio najomiljeniji princ na dvoru svoga oca, tako je postao najvoljeniji monah u Vatopedu. Od tih novaca što je Nemanja poslao, on je sagradio nekoliko crkava pomoćnih u Vatopedu i pomoćnih zgrada, između ostalog ikonak za Srbe, kad dođe za svog oca, jer je on planirao od početka da dovede oca na Svetu Goru, gde bi oni mogli da staraju. Zato je on ubrojan i u ktitore manastira Vatopeda. Eto, kroz sve to poslušanje, Gospod ga je stalno nagrađivao velikim darovima. Ja sam se uvek pitao kako je to da je Sveti Sava tako mogao. Znači, braću koja su bila tako posvađena na krvi nož, da su jedan drugo udarili oružjem, Vukana i Stefana Prvovenčanog, a samo jednom pojavom, znači njegovom, da izmiri i ne samo da izmiri, nego da se, što kaže, da se pokaju toliko da se posle toga više nikad nisu ni posvađali. Kako je mogao da otprati mađarskog kralja od rata sa svojim bratom? Zato što Mađari su, što kaže, bili malo se uplašili da Srbija stiče, kada je postala, dobila svoju arhiepiskopiju i kada se krunisao Stefan Prvovenčanin u Žiči i odmah su hteli da udare na Srbiju. Međutim, Sveti Sava je otišao da pregovara sa mađarskim kraljem Andrijom i u početku nije mogao da ga ubedi, pošto je bio gord, nepristupačan, ali onda se desilo jedno čudo, znači bila je velika suša i Sveti Sava je pitao kralja mađarskog da mu da malo leda, pošto su svi kraljevi imali posebne sobe za led i čuvali to. Međutim, pošto je bila suša nekoliko meseci, led se sav istopio i kralj nije imao da mu pošalje leda. E onda se Sveti Sava pomolio usrdno i počeo pada takav grad oluje da se prekrila sva poljana ledom. E onda je on poslao kralju jednu punu času leda, kažem, pošto vi nemate leda, jel? Evo, poslao me času leda. I on se toliko, da kažemo, preobrazio, shvatio je da nema pred sobom običnog čoveka i kad je došao sledeći put na pregovore, on ga je već oslovio sa duhovnim ocem. I onda je se mađarski kralj krstio i postao pravoslavan. Znači, mnoga čudesa posle Sveti Sava činio, ali sva ta čudesa odakle izviru? Znači, izviru iz ovog monaškog života, iz ovog puta koji je on prošao, prvo veliko poslušanje i tako dalje, a onda jedna velika radost, znači, dobijanje Hilandara, da bude srpski manastir i onda dovođenjem svoga oca Stefana Nemanje da se zamonaši, da postane monah Simeon i da zajedno s njim se podvizava. I ono što nije mogao Simeon
da učini, to je Sveti Sava činio za Svetog Simeona. I tu je on pokazio veliku ljubav i veliko poslušanje. Kad je vodio Svetog Simeona po Svetoj gori da mu pokaže, on je opet išao bos. Znači, Sveti Sava je išao kroz Svetu goru, stalno bos. A na Svetoj gori je oštro kamenje. Ja sam išao na 2 meseca i iscepala sam kompletno cipele. Znači, ništa od njih nije ostalo. Znači, verovatno da su noge Svetog Sava bile krvave i ranjave dok nisu potpuno otvrdnule. Ali kad ga je Simeon molio da obuče cipele, on je odmah obukao cipele. Znači, imao je poštovanje, imao je poslušanje, a onda, znači, kad je onda u Kareji napravio svoju ispusnicu, u ispusnici je stavio jedan tipik, vrlo težak, znači da se svaki dan pročita kompletan psaltir i da se u toku nedelje pročita kompletno celo pismo. Isti takav tipik je imao i Sveti Serafim Sarovski, samo mnogo godina kasnije na svojoj tamo steni na kojoj se podrizavao. I obojca su radili, misli se, po više hiljada metanija. Znači, niko nije mogao da izbroji, niti je znao koliko je Sveti Sava metanija činio. Provodio je, što kaže, vreme u plaču pred Gospodom i molitvi. I potpisivao se kao najgrešniji među grešnima, ali ne foliranski. Tako je on istinski mislio o sebi. E, iz tog podviga monaškog, znači, sreda i petak su u ispostnici, uvek se posle na vodi. I dan danas se posle, ako da padne Božić u sredu, onaj koji je u ispostnici, on posti na vodi. Ja sam bio gost kod oca Nikodima 2 nedelje i pao je praznik Svetog Simeona Mirotočivog i mi smo, što kaže, za goste smo spremili ribu, a ja sam bio gost, a on je postio na vodi. Znači, vrlo jedan strog tipik i stalno izgladnjavanje. Isto tako je vrlo malo spavao. Negde sam čuo da na subotu nikad pred liturgiju da nikad nije spavao uopšte. Znači, to su te stvari koje su kasnije dobro. I onda, kad jednom čovek upozna Gospoda na taj način, on uvek teži, imamo i kod monaha Kalista, kad je jedan bio, što kaže, u divljini i živao sam, tamo sa medvedom i sa zmijama, celog života je težio da se tome vrati. Tako isto Sveti Sava, koliko god je kasnije imao poslova velikih i morao da provede u Srbiji i 10 godina da uradi određene stvari, on je uvek želeo da ima negde i tako je napravio ispostnicu i u Studenici. Znači, u toj ispostnici se podvizavao i naš otac Danilo i monah Simon Janković koji je pisao monašku brojanicu, čije pesme mi danas pevamo, a ispovedemo se kod oca Danila. Znači, i kad sam se pitao, isto tako, posle Sveti Sava imao 2 puta u Svetu zemlju, bila mu je velika želja da posveti svetinje, Svete zemlje. Prvo putovanje je, kaže, Sveti Sava seo u Dalmaciji na svoju lađu i krenuo na put. Baš iz Dalmacije. I kad je došao tamo, što kaže, patrijarh ga lepo primio i dao mu dozvolu da služi svuda i da... I naravno, Sveti Sava posvetio sva važna mesta i svuda je bio divno primljen i nosio velike darove. To je jedna druga osobina, neverovatno velika, to je milosrđe Svetoga Sava. To ne može da se opiše. Jer gde god je išao, on je nosio tovare, što kaže, blaga koje je razdavao najviše sirotinje i potrebitima. A onda pomagao i siromašnim monasima i kome šta bilo potrebno. I između ostalog kaže se da je, znači,
Jedino njemu Arapi su hteli da prodaju sobu u kojoj je bila tajna večera i u kojoj je bilo i silazak Svetoga Duha. Znači, Arapi nikome tu sobu nisu hteli da daju. Koliko god se ko trudio i tako dalje. Međutim, kaže, taj Arapin kad je vidio Svetog Savu, po predanju rekao, vidim da si ti sveti čovek. I onda mu je dao. Sad neko će kaže, pa on je nosio čupove zlata i tako, ali nije zbog zlata, nego zbog svetosti. Svuda gde je god došao Sveti Sava, bio je prepoznat kao veliki svetitelj. Sveti Sava i dan danas se smatra na Svetoj Gori jednim od najvećih svetitelja koji su hodali zemljom. A tako je primjer bio i u Svetoj zemlji. Jedino danas ga ne poznaju neki tamo u Crnoj Gori i ovde u bližim krajevima. A kako su svi pozdravili Svetog Savu? Evo, Vladika Nikolaj kaže na početku, kaže, ne zna se mnogo za poreklo Stefana Nemanje, za njegovih predaka. Međutim, posle na jednom drugom mestu kaže da je Svetu Sofiju sagradio Justinijan i da kad su Rusi videli službu u Svetoj Sofiji, da su oni onda primili hrišćanstvo. I da pored knjeza Vladimira trebalo bi Rusi da slave i Svetog Justinijana kao krstitelja Velike Rusije. I onda dodaje, kaže, a Justinijan je bio blizak rođak Svetoga Save. Otkuda sad to? Pa eto, piše u Rodoslovu, ovom Tronoškom, piše da Nemanjići potiču od rođene sestre cara Konstantina, koja je bila udata za Likinija, jednog bezbožnika koji je udario na cara Konstantina, ali je poslao decu i ženu u Hercegovinu i od te žene i dece kasnije da potiču Nemanjići. Znači, ceo svet se ponašao kao da zna carsko poreklo Svetoga Save, samo se ovde kod nas mnogi nekako to ne poznaju i ne vide. Kad se vraćao sa svih svetih pestaka, da je bilo da je bio na Svetoj Gori, bilo da je bio u Svetoj zemlji, Sveti Sava ima jednu divnu osobinu da onda dođe u Srbiju, pa da obiđe sve manastire, sve vladike, da obiđe sve velmože i da sve, da svima podeli to divno iskustvo koje je tamo imao. Sve što je naučio, on je hteo da deli sa svima i zato su ga nekako svi slušali. Jer on je živeo to što je propovedao i zaista, znači, tako je i uspeo da ceo narod jedan podigne na jedan daleko viši nivo vere. I kasnije, što kaže, kad je opisivana Srbija negde u 15. veku, opisana kao nevjerojatno dobra zemlja, znači, sa ljudima koji su hrabri, da hrabrih ne može biti, to je vreme Stefana Lazarevića, zemlje u kojoj, kaže, deca stoje pred roditeljima kao sluge, pred gospodarima, od najbogatijih do najsiromašnijih, gde se muškarci mole svi gologlavi, a gde se nijedna žena ne moli nepokrivene glave. Znači, tako je opisana Srbija 15. veka, a tu je, što kaže, taj koren potiče od Svetoga Save. Naravno, bilo je hrišćanstvo među Srbima i ranije. Možda je bilo i arhijepiskopija. Mnoge su naše, da kažem, naše istorijske papiri su nestali tokom vremena iz mnogih mesta. Međutim, ono što je Sveti Sava učinio, to je veoma značajno i to se ne može meriti ni sa čim pre toga ni posle toga. Zato što i predlažem, što kaže, da se malo više mi posvetimo Svetome Savi, da ga malo više prizivamo u molitvama. Ko može, neka uzme barem jednom nedeljno i akatist da pročita
koje crkve mogu neka naprave moleban sa sakatistom Svetome Savi. I onda možemo da očekujemo nekakav napredak Srbije i srpskog naroda. Nama je rečeno 90. godina da ne možemo u Evropu sa Svetim Savom. Rečeno je ne možemo, znači u svetski, novi svetski poredak ne možemo sa Svetim Savom. Pa ne treba nam onda ni Evropa, ni novi svetski poredak. Bez Svetog Save ne možemo nikuda. Sveti Sava je naša svetiljka, znači i posle toga što kaže i Sveti Arsenije, i Sveti Vasilije, i Sava drugi, i treći, i Sveti Nikolaj Velimirović, i Justin Popović, i svi naši mučenici, znači, koji svetle ovome narodu, znači, bez njih mi ne možemo nigde. Ako hoćemo da nam bude bolje, znači, moramo da se držimo Svetoga Save. I da, što kaže, da ne budu samo pesmice za njegov dan, dečije, nego da budu pesme cele godine. Eto, to je priča koju sam večeras stavio da ispričam, da ne bude ni dugačka, da mi ne zaspite kao prošli put. Ali sve to što je Sveti Sava, znači, učinio to, proističe iz ovog njegovog monaškog podviga, jer je kao ono evanđelsko što kaže Carstvo nebesko je kao zrno bisera koje čovjeka nađe, onda sve ostalo, znači proda i kupi to zrno, to je Sveti Sava. Znači, Sveti Sava je našao Gospoda još kao dete i držao ga se celoga života i prosvetleo i nama i celome svetu. I ako hoćemo da se radujemo, onda moramo da sledimo Svetoga Savu. Evo, kad sam bio u Grčkoj, imao sam jedno iskušenje sa moja ćerka ostala u Montrealu i izgorela tamo jedan stan u nekoj kući, onda ona morala se seli, nije mogla da dođe u kontakt ni sa kim. Majka i drugo dvoje deca su bili u Srbiji, nije imala pomoć ni od koga. I ja sam se tada molio Trojeručici. Svaki dan sam je čitao akatist. I jedan dan sam tako čitao akatist i pojavila se duga. Duga se pojavila nekako na pogrešnom delu neba. Znači, iza su bili tamni oblaci, a ovamo je bilo sunce. Međutim, tu se duga se pojavila na ovom delu nekako gde se ne očekuje. I posle me pronašao jedan prijatelj iz Montreala koji našao je moju ćerku i pomogao i tako dalje i to se sve lepo završilo. I pošto sam ja zavoleo mnogo našu Trojeručicu, jer Sveti Sava je doneo sa tog prvog putovanja žezlo i Svetog Sava je osvećenog i doneo te dve ikone, znači Trojeručicu i Mlekopitateljnicu. Mlekopitateljnicu i žezle ostavio Sveti Sava osvećeni, koji je živao u petom veku, a Trojeručicu je ostavio i Sveti Jovan Damaskin, koji je kasnije živao. Ali je čuo za tu priču, jer je Sveti Sava osvećeni rekao da će doći jedan princ i monah i sin vladara i kad on dođe sa istim imenom kao on, da mu daju to žezlo i tu ikonu. I po predanju, kada je Sveti Sava došao u lavru Svetog Save osvećenog, znači to žezlo je palo, napravilo metaniju pred Svetim Savom. Prvi dan nije niko obratio pažnju, međutim, i drugi dan kada je došao na molitve, opet je to žezlo napravilo metaniju. I treći dan kada se to desilo, onda su mu nosi malo ispitali Svetog Savu i saznali ko je i šta je i poklonili su mu i to žezlom, i ove dve ikone, to su dve naše najvažnije
ikone čudotvorne, mlekopitateljnica i trojeručica. Mlekopitateljnica se nalazi u isposnici, u Kareji, a trojeručica se nalazi u Hilandaru. A šta predstavlja žezlo? Ja sam o tome razmišljao, že žezlo je znak vlasti. Sveti Sava osvećeni je manastir grada Jerusalima sa najtežim tipikom iz koga su posle nastali mnogi drugi tipici. I iz tog manastira se donosi, znači, kandilo na Veliku subotu u crkvu Vaskrsenja Hristova. I u tom kandilu se pali sveti oganj. Znači, žezlo jednog takvog manastira, to je maltene žezlo grada Jerusalima. Razmišljao sam simbolično šta to znači, šta je sveti Sava dobio i naš narod preko svetog Save. Mislim da smo dobili jednu veliku obavezu, a to je da sačuvamo veru pravoslavnu do kraja vremena. Zato je toliki, što kažem, i udar i na nas i na Ruse, zato što je pravoslavlje proglašeno od strane Zapada za najvećeg neprijatelja. Znači, ono što se opire onome što oni hoće i dolasku Antihrista i tako dalje, to je naše pravoslavlje. To smo mi dobili kao zadatak preko Svetoga Save. Znači, i one ko nije u veri, nije ni sve od Srbina. Znači, ne možemo da se busamo nekakvom istorijom, nekakvim značajnim stvarima, ako, tako i vladika Nikole rekao, možda i jesmo mi najstariji narod, ali mi bi se pogordili da se to dokaže, pa nam je to, mnogo nam je tih stvari sakriveno, mada i učimo jako pogrešnu istoriju. Mislim, nadamo se da ćemo u budućnosti doći do neke bolje istorije koje ćemo učiti, koje će doći stvari na svoje mesto. Ali najviše treba da slavimo to što smo primili pravoslavlje i to što smo dobili zadatak da ga do kraja sačuvamo. Sad ću vam otpevam jednu pesmu, tu pesmu o Trojeručici, koju sam u Grčkoj na krovu jednog manastira mi je došla tako da može da se otpeva. To je pesma od Matije Bećkovića, koja je bila oštampana u jednom malom akatistu kada je Trojeručica išla u pohod po Srbiji i Republici Srpskoj, kada je ikona prolazila, onda je oštampana ta knjižica i na kraju knjižice bila pesma Matije Bećkovića Trojeručica. Ne morate, vi slušajte. Ja ti ne dođoh brza pomoćnice, da bi mi odsečenu šaku zamirila, niti da te nosim kući sve moćnice, da bi zavađenu braću izmirila. Iščupane su mi ruke iz ramena, kuća raskuća, a braća poklana. Pa siđo do svog najdonje kamena, da sebe tražim, majko sa tri dlana, jedino ovde Carice nebesa na mom jeziku se moli bez azi.
nedostanka i ne laže ništa i ne jede mesa i osam vekova posti bez prestanka. I kad bi mi zemlju i jezik zbrisali, sve sem ove stope na kojoj sad stojim, znam još se iz ljudi nismo ispisali. A dok tebe ima, daj i ja postojim. Možemo sa pitanjima da krenemo, ako imate pitanje, izvolite. Ja ću biti malo duži, pošto ovdje nisam bio... Potrudite se da budete kraći zbog ostalih, da mogu da postavim pitanje. Znači, subota, nedeljak, ponedeljak, danas je utorak. Ja sam ti do juče sam slušao radio za ovu ljude i nisam ništa radio. Pripremio se za masi. Kad očeo sam u masi sance, tamo sam mislio da će onda sve ovo sam se primiti. Znači, on je rekao da sačekam, a ja istično sam prosio ovo da vidi koja je tema. I tema je monaštvo. Ja sam se sedeo u posvećnici, čekao da naši bi dalje. Tako da, ja bih odgovorio da mi da mi savjet posavjetujete kako i šta da čekam i dok da čekam i gdje mi šta da radim. To je individualno pitanje. To morate da dođete na ispovest, da porazgovaramo, pa da vam tako kažem. Da ne ja pisam... Ja sam od vas na ispovest. Pa. Gde? Ako ste... Ako hoćeš, ja dam odgovor, onda kod mene. Da. Mogu sam odgovor jednu pesmu? Ne, pitanja se postavljaju u vezi predavanja. Ako imate pitanje u vezi predavanja, postavite pitanje. Ako ne, da postavi neko ko hoće da postavi pitanje u vezi predavanja. Pa ja bih zamolio oca da mi pomogne. Ja imam dijagnozu, imam šizofreniju. Pomišljam na samoubistvo, živim sam. I razumete? Moraš da dođeš. Moraš da dođeš da se ispovediš. Pa onda možemo da duhovno da ti pomognemo. Gde ja dođem? Pa... Idi kod nas u manastir i sledeći put kad budem, evo, juče sam bio tu ispovedao od 11 do 3, sledeći put kad dođem, eto, možda posle 25. 26. ovog meseca ću opet biti tu, pa ako možda dođe, pa ćemo porazgovarati. Ja sam Mirocin, vi ste? Ja sam Serafim. Serafim, a niš? Živio bio. Da li ima pitanja vezanih za predavanje? Izvolite. Da li možda otac Serafim možda nam kaže nešto o samoj knjizi koju je pisao otac Justin o žitiju Svetog Save? Pošto čini mi se da je znatno drugačija recimo od knjige Vladike Nikolaja. Da. Sa puno nekih detalja koje je praktično teško da možda nađemo bilo jedin. Ove su knjige nadahnute. Vladika Nikola je pisao svoju knjigu, ja mislim, u Americi. I pisao je, čini mi se, u originalu na engleskom jeziku. Za našu decu koja tamo rastu, kao jednu priču o jednom divnom princu, tako i počinje cela knjiga. Nadahnuto, nije ulazio toliko u detalje ove neke, a opet Tava Justin je na svoj način ono što je smatrao da je važnije, on isticao sa tim detaljima. Znači, obojica se pozivaju na Teodosija i na Domitijana i još na neke druge izvore. Obe su knjige predivne i dobro je da ih pročitam. Svaku knjigu o Svetom Savi treba pročitati. I Teodosija, ono osnovno, što kaže, žitije. I ove obe knjige.
toplo preporučujem. Bilo je još pitanja? Može. Kako Oče najprije prepozna šta je monaški poziv? Iz nekih okolnosti kao malo to što smo možda čuli od ovog brata. Misliš na monaški priziv? Hvala, priziv, da. Da. Da ne ode u zabludu ili kako da zna da je to ono pravo? Koji, na primjer, pa koje je vaše iskustvo? Kao što je Sveti Sava radi isto. Znači, jedno je šta mi mislimo i šta mi želimo, obično tako kad se, kao ono, seme na kamenu, kad se čovjek čuje nešto lepo, ako je duša i ole čista, ona se oduševi, nešto, mi odmah tele da budemo svi kao Sveti Sava, ali ne može, nego moramo da se negde ogledamo. Znači, uvek treba otići na ispovest i onda to popričati sa sveštenikom ili sa nekim duhovnikom, ako ga ima, i onda će se to pokazati, što kažem, treba to malo i pratiti i tako dalje, pa će se onda znati da li je neko za ovo ili za ono. Mislim, ne može sam čovjek da donese tu, mislim, ako donesemo odluku da budemo monasi, ako to ispričamo, meni je moj starac bio zabranio da bilo kome kažem da ću da se monašim. Kaže, ako kažeš, imat ćeš takva iskušenja da se nikad neće da monašiti. I tačno tako, moj drug je napravio ispraćaj iz Slovačke i otišao na Svetu Goru i tamo otišao u skit Svetog Ilije i bio, što kaže, iskušenik i onda su došli i istarali ih sve. To je bio skit koji je pripadao Zagrebačkoj crkvi i istarali ih tamo sa Svete Gore. I onda je došao onda u Kanadu i tamo se oženio i postao sveštenik, ali nije postao monah. Znači, te stvari su jako bitne i važne i treba da se onda sa duhovnim licima da se o tome priča. Znači, bilo sa sveštenikom ili sa nekim duhovnikom. Izvolite. Kako se dobro u monaško ime? Kako se dobro u monaško? Pa moje prvo monaško ime je bilo Sava. I to sam zaboravio da kažem. Znači, pošto sam toliko zavolao Svetog Savu, uzeo sam ga kao slavu, a onda pitao me, što kaže, pitao sam me koje bi volao ime, ja sam dao, rekao Sava, ali sam ja prvo dobio samo monaško ime, dobio sam blagoslov na rasu i odmah sam rukopoložen za đakona pa za sveštenika, da bi naučio službu. A posle dve godine sam dobio shimu, na shimi me postigao ruski monah i on mi dade ime Serafim. Ja nisam ni znao da će da postane Serafim, ali sam zahvalan zato što sam posle toga upoznao žitije Svetog Serafima i upoznao se sa njim. I video sam kakva je sličnost velika. Znači, skoro isti tipi su imali i Sveti Sava i Sveti Serafim. I tako su se podvezali. Za razliku od mene, koji tek treba da počne. Da li ima još pitanja? Izvolite. Ako Bog da, da će Bog. 20. eparhija Obrenovačko namestništvo, crkvena opština Urovci, crkva Sveta Petka i parahnosi crkvica posvećena Svetom Saravskom. Biće otvorena biblioteka, koliko ja znam, tri puta godišnje su imendani i u ime sveštenika ja vas obavestio, pisan vas pozval, da li biste došli na otvaranje biblioteke posvećene svetitelja, ujedno je to i vaše ime. Da sam ja bio dovoljno, ja sam. Kada će to biti? Sveti Serafim Sarovski. Kada će biti otvorena biblioteka? Kada? Pa jedan, da li će biti baš na jedan od dana, tri su dana godišnje, koliko znamo, u januaru, u augustu i možda još u decembru, ili će biti jednom priličnom kad sve što ni kaže. Da, teško mogu sada da kažem, ali... Uputite zvaničan poziv. Pošaljite poziv, pa ja ću, ako budem mogao, doći. Izbog vladike Milutina i zbog... Da. Eparhije sa... Izvolite. Pošto ste pomenjali Bitinija, koji je bio su vladar dakle, Konstantina Velikog. I sad neki istoričari tvrde da je to
da je to bio ovaj pradeda Stefana Nemanja. A činjenici su da je Likinije kujući zaveru protiv Konstantina Velikog ubijen 324. godine. A Stefan Nemanja je rođen između 1112. i 1113. Dakle, to je 12. vek, a ovo je 4. I onda je raspon tu od 8 vekova. Ne može da bude pradeda, neki predak može da bude. Kažu da niko nije demantovao to, ali ne znam ja o tome ništa, samo sam to pročitao da ima u crnogorskom rodoslovu. Eto, tako i vidim da je pominjao, znači, Justinijana kao rođaka Svetog Save, znači da se nešto ipak zna o tome, vladika Nikole. Ima li još pitanja? A da, sad ću. Da, još da kažem da mi smo sad u manastiru ušli u jednu fazu otkupa zemljišta oko nas i nekoliko objekata koji bi mogli jako dobro da dođu, znači da to bude korak za goste i trpezarija za goste. I tu ima i 2 hektara zemlje i nešto šume i neki šljivik. I ušli smo u to i skupljamo priloge za to, što kaže, pa ko može, evo tamo ima neka kutija da se da prilog, a imamo i uplatnice, pa kad ko može, zato što će to, taj će posao trajati više godina, dok sve to otkupimo, pa ako možete, pomozite nam u tome da zaokružimo jednu celinu manastirsku, i da taj manastir, što kaže, postane ono što treba da bude, da bude jedan centar i jedno svetilo. Imate tamo i kupovinom ovih naših i knjiga i produkata, isto tako pomažete. Eto, ja bih to zamolio. A sad, ako... Koncert. Ako nema drugih pitanja, mi ćemo otpevati samo nekoliko pesama, od kojih jedna o Svetom Savi, nova pesma.